Bok Yanko! Бог, старый, как ты кайф. Бог! Ну что, они? Бог! Как стихай? Да. Если ты утвердил все самое, то да. Попая. Сад 41. 1:41 секунды сапит. 10 сапит. Yeah. И тише цесто. Ага. Uh-huh. Браво. Onda, kak si kaj? Evo, kak je naš Marley, naš rekorder? Di je on? Mara, još je u šoku pozitivno. Dobro. Rekorda Očiš... kojeg je postavio je tog plasmana, je održao Bravo. Prvaku polumaratu. Nego, pa to je velika stvar. Hoćeš ti njega pozdraviti u moje ime? Hoću. Marley je sad dobio, znaš, velike ambicije i sad se sprema za maraton. Za maraton se sprema. Pa to moram snimiti, taj događaj. Vidimo se. Бог, как си? Ко ти е то? То е Еди. Ко си ти? Чуй. Се исто не воли сликати. О, Жана! Па где си, Жана? Как си, Жана? Супер, как си? Как си данас годна. Я сам так згодна. Па знам, али... А данас на снегу... Данас спешл, јер... На снегу снег... сам најзгодна. Снег ти пада на фризуру, баш ти чини... Osvježava mi lice. Nego? Vadi čuj, a daj reci neka još. Pa evo pričam. A, pričaš? Pričam. Dobro. Ajde, bok. Žana, Žana, dođi da nas slika. E, daj slikaj mene i mog frenda. Daj slikaj mene i moju frendi. Čuj, kam ti ideš, mali? 3:04. Evo. Bok. Pa gdje ćemo stani, Karlo. Tu dođi na snijeg. Trebaš opremu, trebaš najmi, trebaš trenera. Prvi inicijalni je prošli dođer. Thank you.
Dobar dan. Kak ste dobri ljudi? Kako to imaš dobru kapicu? E, čuvaj malo. Ajde još malo. Ajde Nikola, pa unutra. Bravo, ajmo još malo, Dražene. Bok. Daj maknite psa. Čiji je pas? Ej, ajde prestani, reci šta. Je, unutra. Ajde još malo. Na to kraj. Još malo unutra. Mi moramo vrijeme reći tamo. Da. Ajde Salem, potjedi. Ajde Riki. Kaj je bilo, Riki?
Odmah tu dolje vidi onaj kišovran na lijevo. Tam imate čaja, vinčeka, sokića. Evo ruka. Bok, Riki, jesi dobro? Ajmo, Nikica! Jedno sam branije. Ajmo, Nikica, prijatelju! Ovo je dobro za gud. Ovo je dobro. Ajde, Krcko! Kaj bi se sklizalo? Pusti nokte! Zadnja četiri kilometra Lizbonica. Ubio sam Kvadića. Ajmo, ajmo, još malo! Ovo je 105! Bok! Idemo, ajde! E, bok, kak je bilo? Okej. Je? Je. Sada sam na vrijeme izvrsno. Ti kriv za taj sav snijeg? Nego, a kaj mogu, ja sam ga dopela gore, sam mislio da bu lakše. A vi stopate tu, pa oni tamo, jel? Ne, ne, tam, ja samo tu snimam. A, snimate? Da, da. Da vidim ko je došao. To je kontrola. To mi su čipova. Da, ja sam čip. Ja sam čip kontrola. Daj rogove mu staviti. Čuj, kaj? Imaš lijepe trepavice i obrve. Ajde, još malo! Kaj je bilo, dečki? Dobar dan, kak ste kaj? Jebeno. A ovo je junački. Hej, bok, kak si? Evo, preživio sam. E, bravo. I sjedu bradu bije. Da. Ima sjedu bradu. Kako te bježe, hladno. Ma koje bi bilo hladno? Jel Milana ide? Zna se gdje se Ma kaj je, sam... A kaj je bilo?
Bo čega, možeš biti tu, viš kak cure trči u gore. Još malo trčati. Samo polako, žana te tam čeka. O, bok! Kak si kaj? Pa kaj to imaš na obrovama? Ajmo, davaj, dađi me, aj. Buba, buba, dođi, buba! Što on ima za buba? Buba! Uživa u ljudskoj patnji, jel? Buba! Nisi buba, ajde, vidja. Vida, pa kaj si ti na izletu? Buba, pa tu sam. Od čega? Ne mogu više. Ajde, ajde, još malo. Ajde. Kaj je bilo? Pusti ti, opet drugu nedjelju idemo. Mile, prijatelju, ajde! Teško, kliže! Ma kaj bi bilo teško? Za mene. Dobar dan. Kak ste? Evo ja dobro, a kak je vama? Super. Laže. Bok, kak je bilo? Odlično. Idem još jedan put za to. E, dobro onda. E, pričekat ću te. Tomo! Evo me. E, prijatelju, ajde. Bok sam. Bok. Zagorje, Republika. Od kad? Šta ti, nisi točno nič? Jesam. Ranije da vas mogu vlovit. Čuj, koka, prošle godine si gol išel, kaj je sad? Jebi ga, to je bilo dok sam još bio mlad i lep. A jel? Da. Pa di si, stara, čuj. Daj reci nekaj. Evo neka. Tako je dobro. E, gled njega. Daj nju snimi. E, bok. Kak si? E, kam ideš? Ti se noći potrošiš? Ajde, cure, kak ste dobre, idemo, još malo ima. 2 km je kraj. Pa pustite vi, ovi starci samo lažu. Dobar dan, kak si? Fino. Ajde, ajde, cure i dečki! Pomažu štapovi sad, tako da znaš. Još tam unutra! Evo moje prijateljice i kolegice! Joj, ajde, kad mene vidiš još malo. Bok. Daj, daj, daj!
Evo i Dinamovci trče. Hajde, hajde, unutra, unutra, unutra. Hajmo nas. Hajde, Dinamo, unutra. Bravo, super. Hajde, Jahačiću. Riki, pa kaj delaš tu, Riki? Se prespletam ovdje. Tu se presvlačiš? Pa da. Oj, tu van, kaj se bojiš? Pa da me spletaš, ko se... Ja, nego kaj? To da, da. S kamericom. Neko se je... E, Bog željo! Ovo za reklamu! Neko se je prevaril da bi otišel tu gore. S ovim autićem. Ne! Često! Je, ne, svaku nedjelju trka, Lagvić liga, je. Evo, dojdite pa otrčite lepo. Evo, ja ću njemu prijaviti. E, dobro si se sjetil. Ja ne znam, ali čudan je taj auto da bude gore došao. Pa ti sad kupi Mercedesa, a gledaj kaj Fičo radi. Igi! Jel to vite sneg? Bok, Elza. Kak si?
Čuvaj malo, idu trkači gore, malo mjesta. Bok. Bravo, bravo. Ajde, ajde. Kamerica. Gledaj, gledaj, kakav imam lijepi keks, gledaj. A gledaj koji imaš tu unutra. Imaš i čovjeka. Živio vida. Ti si pravi. E, bok prezidente. Kome bi se rekao da... Plus, jel tako? Plus, jedan, dva bit, ja? Jedan, dva, maksimum. Molim kratki briefing. Koliko je danas bilo? Pa ne znam, nemam pojma, ali tu imam ovaj startni listu. Pa ne znam. Evo ovako. Konkretno i točno ti mogu reći na cesti ih je bilo... E, tu su ovome, ovo je bilo. Ali idem s tobom dolje, jel tako? E, ja točno dolje. A ko vozi tvoj auto? A Mišić. To, idem s njom. Onda 88 neće. I 62, 150 točno. Što je za ove uvjete danas super. Imali smo prvi snijeg ove zime. Vjerojatno ne i zadnji, uglavnom dosta ljudi i ovog puta, za razliku od prošlog, puno više na cesti, što je normalno jer kad padne snijeg onda svi izbjegavaju mrcinu, a šteta jer je prilika malo... Bila je dobra. Je, mrcina je dobra. Dobro, hvala prezidente. Nema na čemu. Željac! Daj reci neke za tebe, Štenaru. 59-59. Kako si to pogodilo? 3,5 minuta sam skinao. Ja, kaj mi to radiš sad? Moram se presvući. Aj bok onda. Paste. Čuvaj, ide gore. Idemo dole. E, kakva gužva je tu? E, bok. Kak je bilo danas? Odlično. Je. E, tebi? E, kakva gužva je tu? Ekstra bijelo je bilo. Ne može se... Ne, ne da mi niko niš. Daj mi jedan. E, bok, kak si? Kak je bilo? E, to. E, kak je tebi bilo? Super. Može. Čaj. Ajde, pridržite moju. Jel ima još čaja? E, baš ti hvala. Daj reci nekaj. Daj reci za tebe, Štenaru, nekaj. Dobro si rekla, dobro. Turkan nije stigao na trku, ali došao zapet na prvi. A jebem ho. Ameriši moj čaj. Neću. Ameriši moj čaj, podmanica je trenut. Evo, glekaj. Glekaj nasipavaju u čaj. Sramota. Ulje. Antifriz. Ulje, antifriz. Maslina od braća. Reći nekaj. Nekaj. Veljac, kaj kaš, koji je najbolji keks? A ne.
Sad se ne mogu odlučiti gdje je koji. E, nisam znal da su ovi keksi sa snijegom odlični. Da, da, garnirani sa snijegom. Bog. O, gospod. Reći nekaj. Rekel bi nekaj, ali baš me neke stisnulo u grlu. Most. Koji most? Opal je most. A je opal? Opal je most. Ili Hendrikson? Ne, Hendriks stoji. Stoji. E, Hendrik to stoji, volim čut. Da, kaj mi otočiš bilke? Čo je bolje?